Koliki je manevarski prostor Beograda kada je reč o Kosovu i Metohiji? Ističe li vreme za eventualni dogovor? Šta će se dogoditi ako za 45 dana Priština ne ukine taksu? O tome, ali i ostalim važnim temama, kao što je ostavka predsjednika opštine Brus, Milutina Jeličića, Jutke i drugim važnim temama, razgovaram sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, koji će danas od 11 sati odgovarati i na pitanja građana putem Instagrama. Dobro jutro. Dobar dan vama i svim vašim gledalcima. Dakle, vi ćete danas, osim što ćete odgovarati na naša pitanja ovde u dnevniku, odgovarati od 11 sati i na pitanje građana putem Instagrama. Pa koliko pitanja je već stiglo? Pa rekli su 2.500 do sada pitanja stiglo. Nemoguće da odgovorim na toliko pitanja, ali ću gledati da i grupišemo nekako i da pokušam na stotinu možda i nešto više pitanja da odgovorim. A onda će moji saradnici gledati da odgovore svakome. A kako je došlo do toga da vi pređete, odnosno da pristupite takvom načinu komunikacija? Poznato je da vi često govorite za sebe da niste baš vični ni tim modernim tehnologijama, ni tim društvenim mrežama i tako dalje. Pa nisam i to je moj tim napravio kao ideju. Moje da odgovaram na pitanja i da ljudima polažem račune, da podnosim izveštaj, da ja to sad nešto tipkam mnogo, da se razumem koja je mladalačka društvena mreža, koja je za nešto starije. Ja stvarno o tome ne znam mnogo. Moj posao je da svakome građaninu Srbije odgovorim na pristojan način, da kažem istinu, a sad koji je to, kojim putem ćemo to da učinimo, to je, rekao bih, negde tehnika. I sigurno će biti i pitanja koja se tiču Kosova i Metohije. Pa evo, na početku, šta bi za vas bilo najteže pitanje kada je reč o Kosovu i Metohiji? Pa, toliko nam je teška situacija da tu više nema teških pitanja. Iako smijem da kažem da poslednjih nekoliko dana i sve ono što se dešavalo u Prištini, Tirani, ali svuda u svetu, pa čak i ovde u Beogradu, jasno govori koliko sam bio u pravu kada sam govorio da je svetlosnim godinama daleko dogovor između Prištine i Beograda i sa druge strane koliko je važno da ne odmrzavamo taj konflikt. I danas se čini da imamo odmrznuti konflikt sa Prištinom. Verujem da svi u svetu vide da to nije našom krivicom. Neki su želeli da najpre ne poštuju briselski sporazum i nisu napravili zajednicu srpskih opština. Zatim su uvodili takse od 100%, što je postalo njihovo prioritetno i primarno nacionalno pitanje. Dakle, samo kako oštetiti Srbiju, kako oštetiti Srbe, kako to učiniti. A onda smo juče mogli da čujemo da su i svi albanski lideri protiv ideje razgraničenja. Jeste, to je zanimljivo. Hašim Tači je rekao da razgraničenje je samo preko njega mrtvog. Šta to znači? Da li to znači da je mogućnost dogovora takođe umrla? Pa oni time sad hoće da kažu ono što smo mi negde znali, dakle, da je politika zapadnih sila i da je njihova politika, to je da samo celovito Kosovo može da bude nezavisno Kosovo. I juče smo dobili potvrdu od Hašima Tačija za to. Nekako neverovatno je bilo samo poređati te izjave. Iste izjave Haradinaja, Tačija, mnogih iz Beograda, nećete verovati, koji su čak glumili patriote, te protiv podele, te protiv ovoga, te protiv onoga, a u stvari sve vreme su svi podržavali celovitost nezavisnog Kosova. A sa druge strane, imali ste još jedan detalj koji vam ukazuje na širu akciju protiv Srbije. I ako mi dozvolite, iskoristio bih nešto više vremena da to pokažem i dokažem građanima Srbije. I zadovoljan sam što Srbija nije nasela na te provokacije i na sve to što su radile agenturne mreže, politička, medijska i sve druge u celom regionu. Dakle, reč je o izjavi Hašima Tačija da je on proterao sa Kosova Milana Radojičića. I to je ono o čemu smo mi govorili, dakle. Oni su, ja sam u razgovoru sa jednim od predstavnika zapadnih službi. Iako zvanično, oni tragaju za njim. Da, da. To je zvanična njihova pozicija. Kao što su rekli, oni tragaju za njim i dalje nemamo crvenu Interpolovu poternicu i dalje nismo dobili ništa od njih što bi ukazalo na koji način je to učestvovao, jer nemoguće da je on ubio, čovjek je bio
500 km daleko od lica mesta. Dakle, ali nikako da dobijemo bilo šta. I mi smo to znali od početka. I jedan od čelnih ljudi jedne zapadne obaveštajne službe mi je pre 3 dana saopštio u razgovoru, kaže, naravno, oni su pametni, pokušali su da kreiraju slučaj. Iskoristili su vaše političke protivnike u Srbiji, iskoristili su kompletnu agenturnu mrežu, zato ste imali sve one od Rade Trajković pa nadalje koji su vam se pojavljivali i sa punom sigurnošću govorili kako je Radojičić ubica. Lagali ljudi, otvoreno lagali, ali tako im je odgovaralo. I danas je Tači u svom obračunu sa Haradinajem, dakle iz Tirane, želeo da kaže, ej, mi smo ga proterali, iako neki drugi nisu hteli da ga proteraju, aludirajući na to da je Haradinaj imao razgovore sa Radojičićem. Dakle, zašto su oni želeli da proteraju Radojičića? Došli smo do, nije sad više ni važan Radojičić po tom pitanju. Oni su želeli da oslabe srpsku odbranu severa Kosova. I oni su znali da je Radojičić jedan od ključnih lica. Želeli su da ga proteraju sa severa Kosova i da čekaju trenutak, kao što danas možemo da vidimo, gde govore da nema govora o razgraničenju bilo čemu, čekaju trenutak povoljan za napad na Srbe na severu Kosova. Da li sa tim dovodite u vezu i njihov pokušaj da privuku Srbe u vojsku Kosova i takođe imenovanje ministarke poljoprivrede, nove ministarke poljoprivrede? Pa to oni rade sve vreme i to je inače način delovanja protiv Srba. Znate, od Kosovske bitke, pa i pre Kosovske bitke, svi koji su želeli da vladaju Srbima znali su kako ih treba podeliti, kako ih treba uzeti pod svoje skute, pod skute određenih vlasti, dakle, i okrenuti jedne protiv druge. Pa mi smo u vreme NDH imali najmanje 2 ministara koji su bili Srbi. Jedan od njih se po propasti NDH ubio zato što je nezavisna država Hrvatska, dakle ustaška država, propala. A znamo koliko su 100.000 Srba i u Jasenovcu, i u Jadovnu, i u mnogim drugim mestima, dakle, Srba pobili od Prebilovaca pa nadalje. Dakle, suština je u tome. Nađite Srbe da se tuku protiv Srba. Ja sam ponosan na naše Srbe na Kosovu i Metohiji. Oni su se odazvali pozivu svoje države. Ja se nisam stideo, već sam ih molio više puta, bezbroj puta, rekao bih, nemojte da idete u kosovsku vojsku, to je albanska vojska koja ima za jedan jedini cilj, a to je proterivanje Srba sa njihovih ognjišta. I onda je Haradinaj rekao kako ih ima 40 na spisku, ako ste primetili, ja sam rekao, nije to istina, pokaže nam tih 40, jer znamo mi u kojim selima oni mogu da imaju, znamo gde su šta i radili, znamo gde su pritiskali, znamo gde su potkupljivali i tačno znamo, kao što oni za ministra ne mogu postave nikoga, sem muža ili ženu, njih 5 od onog 1 od 5 miliona. Dakle, njih u tim protestima 1 od 5 miliona na Kosovu među Srbima, njih je učestvovalo 30 i nešto u Mitrovici, 9 u Gračanici i uzeli su jednog od tih 9 iz Gračanice. Ali vi ste također molili Srbe na Kosovo i Metohiji, predstavnike Srba, da ne izlaze još iz kosovskih institucija, da sačekaju 45 dana. Pa šta mislite, šta će se dogoditi za tih 45 dana? Posjetit ću samo još malo, pa 6 godina od kad je potpisan Briselski sporazum. Ja imam, razumevajući vaše pitanje i uz najviše uvažavanje, bio sam iznenađen tom inicijativom, posebno apsolutnim jedinstvom koji su postigli Srbi sa juga i Srbi sa severa. A uvek sam radostan kada to jedinstvo postoji. A neki misle da je taj potez je trebalo uraditi i ranije. Ali ja imam pitanje za vas i za sve druge koji to misle. A mnogi to misle. Znate, mnogo se ja junaka nagledam u Srbiji, velikih patriota, a onda počinju da plaču i da kukaju po svim medijima kada stigne za 300 ljudi u celoj Srbiji plava koverta. A plava koverta znači ići ćeš 10 dana da naučiš da sklopiš i rasklopiš pušku. E kad na 300 adresa, pa jeste ne više od 300, stigne to u stvari, stigne na 600, ali 300 odbije, a od tih 300 dođe 220, i onda kukaju 15 dana, a ne daj Bože da izbije nekakav rat ili bilo što drugo, onda bi plakali danonoćno, dakle. E sad, šta je suština? Suština je u tome što ako Srbi izađu iz svih institucija, znajte, tad više nije samo Priština, to mora da bude krajnja mera. Tad više nije samo Priština krivac za ceo svet. Mi svoju poziciju u svetu držimo prilično dobro, prilično čvrsto. Ako izađemo iz svih institucija, oni će nam reći više ni Beograd ne poštuje Briselski sporazum. Onda im je svima jasno da sve što se radilo prethodnih decenija
iz njihovog ugla na uspostavljanju mirnog okruženja na Kosovu da više ne postoji. Da je otvoreno polje, otvoreno je bojno polje, pitanje je samo ko će prvi nešto da uradi. Dakle, ja sam za to da mi sa tim sačekamo prvo 45 dana, da vidimo šta će oni da urade sa taksama, šta će da urade sa nekim drugim stvarima, dakle, a onda da hladne glave donosimo takve mere. Zato što naš cilj je da sačuvamo mir, naš cilj je da sačuvamo stabilnost i to nije jednom zauvek dato, a od tih velikih junaka, kakvih imamo i ovde u Srbiji, od onih Jeremića, Đilasa i ostalih prevaranata, dakle, on otišao u Ameriku pa kaže, zamislite, rekla mi Amerika da je za njih Kosovo nezavisna država. Dobro jutro, Kolumbo. Da. Mnogo si pametan. A ta nezavisna država postala u vreme kad si ti bio ministar spoljnih poslova. A da ne pričam o tvojoj ulozi pred Međunarodnim sudom pravde i šta ste sve uradili za to. Ali se pravite blesavi zato što im je sve vreme odgovaralo da se prave ludi. Ja nemam pravo da se pravim lud. Mene ćete da okrivljujete za bilo kakve sukobe i nije pitanje koga ćete da okrivljujete. Ja mislim da nemamo dovoljno dece za sukobe, niti da treba da dajemo našu decu za bilo kakve sukobe. Ako možemo da čuvamo mir, to treba da uradimo. A ako budemo naterani na bilo šta, imat ćemo dovoljno snage, kao što sam rekao, mi se ne junačimo, mi nikome ne pretimo, imat ćemo dovoljno snage da svoju zemlju sačuvamo i svoj narod odbranimo. Da, ali svi se naravno nadamo da neće doći do tog najgoreg scenarija. Ali biste svi voljeli da mi izađemo iz institucije, pa ne može da mi objasni niko kako da sačuvamo mir. Ne mislim na vas, razumeli ste. Da. Ali da li nam ističe vreme za dogovor i gde smo sada kada je reč o tom dijalogu? Nekako se čini da smo... Nigde, odličan nam je dijalog. Da smo svi zajedno ćorsakaku. Pa i šta sad uradimo? Evo, molim vas da mi neko da predlog, šta da uradimo? Da priznam, da kažem, evo, priznajem, potpisujem nezavisno Kosovo, neću. Kažem, hoćemo da nastavimo dijalog, molimo vas, ukinite takse koje su anticivilizacijska mera. Šta još da uradim? Gubimo po 40, neki naši ljudi kažu 32 do 36 miliona, gubimo 40, 45 miliona, gubimo više od toga. To će nam se odraziti 0,3, 0,4 na našu stopu rasta i na sve drugo. Ali sve to pustite po strani, mnogo je važniji opstanak našeg naroda. Da li ističe vreme za dogovor Beograda i Prištine? Imamo u maju izbore za Evropski parlament. Takođe, Donald Trump je ušao u drugu godinu mandata. Mnogi smatraju da ipak njegova administracija, to se nekako i pokazalo, makar po onome što govore i što poručuju, da su oni ipak donekle promijenili tu svoju poziciju kada je u pitanju Kosova i Metohije. Ja sam razgovarao sa gospodinom Eratom pre neki dan koji je posle toga otišao u Prištinu koji je dao do sada najjasniju poruku Albancima kako bi trebalo da se odnose prema taksama i kako bi trebalo da se ponašaju. I ja samo ne znam šta to znači kakvo vreme ističe jer sam već do sada 500 puta slušao kako mi imamo rok do tada i tada. Ljudi, to su besmislice. Nema nikakvih rokova. Ali što vreme više odmiče, naši odnosi su sve lošiji. To sam spitao. Naši odnosi su sve lošiji i to predstavlja sve veći problem za sve. To ljudi nisu razumeli, niko nije želeo da razume, jer i mi Srbi onog sekunda kada vidimo da zemlja ekonomski napreduje, kada više nismo pred bankrotstvom, kada nam voda nije iznad usta i nosa, kada možemo da dišemo, odmah razmišljamo o tome kako smo svemogući, svemoćni i kako možemo šta god poželimo. A sa druge strane, neki ljudi ništa ne razumeju. Oni ne razumeju da oni neće biti konsolidovana država nikada, ni na koji način i ne mogu da budu. Kakva ste to država ako niste u Ujedinjenim nacijama, ako niste u Interpolu, ako nemate ambasadu u Moskvi, u Pekingu, u Atini, u Madridu, da ne govorimo o bezbroj država u Africi, Aziji i mnogim drugim. Dakle, ali kao da je nekad CCMU-va ušla među brojne političare koji misle da je valjda što žešćom retorikom i sa što više psovki, ukoliko ih uputite nekome, potrebno rešavati probleme. Ja ne verujem u to i mislim da je važno da sednemo, da razgovaramo što pre. Dovoljno je samo jedna sitnica da urade, a to je da ukinu besmislene takse koje su doneli suprotno CEFTA sporazumu, suprotno sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Ono što je meni žao, e to je zašto sam bio razočaran izjavom Heiko Maasa. Dakle, ne možeš da govoriš, možeš, Nemačka je svemoćna u Evropi, dakle, najmoćnija zemlja Evrope, kažeš podržavat ćemo Prištinu bez obzira na sve. Okay? Da, onda ne očekujte da ukinu takse. Onda nemojte da govorite da u nekim drugim razgovorima da očekujete da ispostavilo se da Priština nema bezrezervnu baš podršku Vašingtona po tom pitanju, ali ima očigledno bezrezervnu podršku Nemačke. Ja ne mislim da imaju bezrezervnu podršku, ali mislim da imaju podršku, da.
I sad vi prethodnih nedelja obilazite Srbiju u kampanji Budućnost Srbije. Obišli ste već 6 okruga. Videli smo šta ste vi njima poručili. Ali da li ste vi, obilazeći te ljude, razgovarajući sa tolikim brojem ljudi, nešto saznali od njih? Šta bi oni voljeli da se radi možda drugačije, bolje? Čime su nezadovoljni? Za političare na vlasti često se kaže da nemaju baš dodira sa realnošću i da nemaju često priliku da se susreću sa, tako kažem, običnim narodom, sa građanima. Za vas se to svakako ne može reći. Vi često imate komunikaciju sa njima. Pa šta ste... Ja sam se nasmijao kad ste rekli za političare. Na vlasti. Na vlasti da. Se to... Ali ne i za vas, da. To je činjenica. Ne odnosi, na ove iz opozicije se to odnosi, pošto su oni u dodiru sa 500 miliona evra. Ovaj drugi prima pare od nekog hua 7 miliona evra. Niko ne sme da ga pita. Niko ovde ne sme da ga pita. S vaše televizije, koji si ti prijatelj, odakle ti te pare? Ko ti je dao te pare? Što si primao pare od stranih ambasada? Ovog trećeg niko ne smije pita što bije žene ispred Pinka, što bije žene u Skupštini, što bijete ljude gde god stignete, kako god stignete. Niko živ ništa ne smije da ih pita. Neću ni da pričam o raznim zavisnicima, stručnjacima za sve i svašta i tako dalje. Dakle, ali su oni u dodiru sa narodom. Dakle, ja mislim da je suština u tome da čujete svoj narod, da razumete šta je to što ljudi žele i sa koliko problema se suočavaju. Ja dobro znam koliko naši ljudi teško žive. Živjeli su još teže i dalje žive teško. I neće biti ni za 3 godine idealno, ali će iz godine u godinu, iz dana u dan, iz mjeseca u mjesec biti sve bolje. I to ljudi vide, to ljudi osjećaju. Znate, ja dobijam, recimo, u Lebanu ispred vrtiće koje smo otvarali. A ne zaboravite, smo nedavno otvorili fabriku posle 45 godina, fabriku Vunice. Sad stiže nova fabrika tamo, uložit ćemo u Caričin grad, u put prema Medveđi, u put prema Bojniku, sve to da uredimo. I imamo novac. Dakle, ja sam dobio više od 120 pisama od ljudi koji su bili prisutni tu, samo na tom jednom mestu. Svako od tih pisama mora da dobije svoj odgovor. I morate da vidite šta je to. Ljudi traže posao. Ljudi, ali je to manje nego što je bilo ranije. Dakle, i dalje je to dominantno, ali manje nego što je bilo ranije. Ljudi se žale na lokalne čelnike. Ljudi gledaju kako da reše neke svoje druge probleme, sude se sa komšijom, imaju probleme oko toga što mu je neko pokrio prozor, drugi ima problem oko međe, treći je nezadovoljan iz nekih drugih razloga. Dakle, u ovoj akciji, recimo, kada smo bili u Petoletka Hidraulika u Trsteniku, 800 ljudi me je sačekalo. Ti ljudi su plakali od sreće kad smo rekli da ćemo da rešimo problem. Ja sad hoću da svi radnici čuju. Već u četvrtak smo taj problem rešili. Oni su dobili novac. 2 miliona, tako. 2 miliona evra. Ne dinara, nego evra. Da. I oni sačekuju, rekao bih, sutra na mnogo bolji i drugačiji način od onog kako su očekivali. Za ljude u Aleksandrovcu, za armaturu, dobili su novac o kojem smo govorili i opet imaju neuporedivo bolju budućnost od one kakvu su očekivali. I ti ljudi su beskrajno zahvalni. Zato što ti ljudi vide da neko radi, da se neko bori i da neko hoće da čuje, sasluša te probleme i da te probleme rešava. A kako vi razumete šta vam poručuju oni ljudi koji protestuju već više nedelja unazad na ulicama Beograda i drugih gradova Srbije? Ja razumem sve ljude koji protestuju i koji su nezadovoljni svuda. Imate deo elite koja je izgubila svoje privilegije i beneficije. Deo ljudi koji su i, znate, kad vam protestuje, kako se zove, ovaj Andrej Bajec. Imate 30 godina, imate jahte, on je neki stručnjak na Vračaru što nam soli pamet svaki dan. Imate svoje jahte, 300 kvadrata stanove, ne znam koliko od Budve do Kopaonika i tako dalje. Dakle, u redu je, razumemo, imaš pravo, naravno. Nije ti dobar baš život. Možda bi to moglo da bude i bolje. Sa druge strane, imate političke protivnike. Treće, imate zaista ljude koji ne žive lepo, koji nisu zadovoljni i koji imaju mnogo problema koji bi da se rešavaju. Mi, nažalost, ne možemo sve probleme da rešimo. Ima i krivice i do nas. Ali je suština u tome, kako bih vam rekao, ljudi, da ne možemo da stignemo sve probleme da rešimo koji su nagomilani decenijama. I ja neću da... Dakle, mi smo imali, ja sam u četvrtak u 10:30 u Bojniku imao više ljudi nego što ih je bilo zajedno u Nišu, Kraljevu i Kruševcu sinoć. U 6 uveče. Složit ćete se, nije baš za poređenje maleni Bojnik sa Nišom, Kraljevom i Kruševcem. Više ljudi je bilo u Bojniku nego u ova 3 grada zajedno. I to za 30% više. Dakle, i to
poredim upravo zbog toga što ovi ljudi žele da neko stvarno rešava probleme. A ovde sa druge strane, naravno, postoje nezadovoljni ljudi, ali takođe ljudi razumeju da ti problemi, na te probleme mora da se ukaže, ali opet znaju ko te probleme mora da rešava. I ne očekuju oni od ovih lopova i prevaranata da te probleme rešavaju, već je dobro da to ukazuju nama, dobro je da nas kritikuju, dobro je da nas napadaju. Ostao sam, ja sam zbog kratko, toga još dve teme. Dakle, jedno je predsednik opštine Brus, Milutin Jeličić Jutka. Tu su bili dosta nezadovoljni građani Brusa. Njemu se sudi za seksualno uznemiravanje. A vi ste radili anketu u Brusu, pa znate. Pa pretpostavljam da su bili. Verujem da jesu. Neki od njih su se izjašnjavali. Zato smo mi dobili 75% glasova u Brusu. Ali to da, ne znam da li je to bilo pre ili posle ovog slučaja. U svakom slučaju on je juče podneo ostavku. Da li ste vi uticali na tu njegovu odluku? Pa naši organi su razgovarali sa Milutinom Jeličićem i to je za nas bilo komplikovano pitanje kao za stranku. Mi smo odgovorna politička stranka, ubedljivo najozbiljnija za razliku od drugih koji kada kradu pare, kada prete silovanjima, kada tuku žene, kada žene nazivaju fuksama i kurvama, onda je to uobičajeno, normalno, o tome ne sme da se govori čak ni na ovoj televiziji, pošto su opšte zaštićeni, zahvaljujući kadru koji su ostavili. I to je valjda nešto što je podrazumevajuće, ali mi moramo da reagujemo. Mi smo, želim da podsjetim građane, reagovali u slučaju Grocka. Reagovali smo kao politička stranka, a naravno državni organi su obavili svoj posao. U slučaju gospodina Babića državni organi nisu imali šta da rade. Reagovali smo. Jer on nije vozio, da. Naravno da nije vozio, okay. A sad podsjetit ću vas kako su i to lagali i pokušavali da lažu, dok se nije pojavio snimak gde se videlo da je to bila još jedna od nesuvislih i besmislenih laži. Ali smo reagovali zato što morate da povedete računa i o tim stvarima i ko vas vozi i kako vas vozi. Nije problema koje saobraćajne nesreće u kojoj je obostrana krivica ili ako ste malo krivi, ali ako baš tolikom brzinom ste išli, trebalo je da upozorite onoga ko to čini. Sad, što bi Zoran rekao, ja sam spavao, šta sam kriv ili ne znam šta već, ne vredi, postoji nešto što je objektivno i moralno je bilo to što je učinio. Da. Došli smo do Milutina Jeličića Jutke. Dakle, taj čovjek je, samo da bi ljudi ovde znali, 5 puta sam pobeđivao na izborima u Brusu. 5 puta sam. I dela koje mu se pripisuju, on nije počinio u vreme SNS-a, već kad je bio dosovac. Da, i to on juče rekao, ali je zanimljivo da je rekao da su to napadi na vas i tako dalje. Kako vaši svi saradnici, kad se nešto slično desi, uvijek se zaklanjaju nekako iza vas, a nisu spremni da lično negde tu odgovornost snose? On jeste, dakle, podnao je ostavku, ali ipak i dalje. Da prvo razgovaram o nečemu. Prvo, ja sam otac i pored 2 sina i 1 ženskog deteta. I ja sam smatrao u toj borbi unutar stranke 2 škole su postojale. Jedna je bila za to da se više ne popušta pred napadima na raznim televizijama za koje govore da su moje i naše, u stvari po ceo dan vode kampanju protiv nas. Razni prevaranti, lažovi koji su za novac tražili da se oduzima majčinstvo nekim ženama, danas su nam solili pamet kako smo mi ti, pa su govorili, oni su mene optuživali. I tu je Milutin Jeličić u pravu, oni nisu uopšte njega optuživali, nego mene. I tu kampanju vodili. To nije slagao ništa. Nego se vi pravite naivni ponekad, dakle. Ali i bila je druga škola koju su predvodile najveći deo žena iz SNS-a i koje su tražile da čovjek podnese ostavku dok se ne završi sudski postupak, jer nema smisla. Mi smo ti, i to su mi, to mi reklo, 4 dame su mi to rekle iz vrha SNS-a. Dakle, mi smo te koje svaki dan ukazujemo na njihovo nasilje, koje govorimo da nećemo siledžistvo u društvu, da nećemo nasilničko ponašanje u društvu. Molimo te, predsjedniče, reaguj. Ja sam razgovarao i sa predsjednikom izvršnog odbora i on je razgovarao i gospodin Jeličić je podneo ostavku, a mi ostavljamo nadležnim sudskim organima da donose svoje odluke. Naravno. Ali SNS svakako neće tolerisati nasilničko ponašanje, siledžijsko ponašanje, čak ni ne džentlmensko ponašanje prema damama, ali bih također rekao da
je važno da sačekamo da vidimo šta će reći nadležni, šta će reći nadležni organi, a ne da donosimo presude preko noći onako kako se nama dopadaju ili kako se nama sviđaju. Da, i samo za kraj kratko, dakle, jedna lepa tema. Juče ste se videli sa velikom holivudskom zvezdom, američkim glumcem Johnnyjem Deppom. Kakav bi utisak na vas ostavio? Sigurno sam da su vam mnoge žene pozavidele na tom susretu. Da, njemu nisu, meni jesu. Tako da, Johnny Depp je vrlo inteligentan. To je ono što je vrlo inteligentan, vrlo snalažljiv, brz, brzo misli. To je ono što mogu da kažem. To je moj utisak. Ja sam ostao 10-15 minuta sa njim, ne više od toga. Ali smo razgovarali o podstrecima. Evo, videli, čim smo došli do Johnny Deppa, čuje se odavde iz režije otprilike. Da. Dame su mnogo zainteresovanije, pa mi zavide što sam bio u njegovom društvu. Ali mislim da je za nas važno kada tako velika holivudska zvezda mesecima ostaje ovde u Srbiji i verujem, zahvaljujući podsticajnim merama koje smo doneli, da će dolaziti posle, dakle, i Ralpha Fiennesa i Johnnyja Deppa, da će dolaziti i mnoge druge svetske zvezde. Jer to je za nas važno. Mi time šaljemo jasan signal i drugim investitorima, onima koji hoće da otvore fabrike, a ja i dalje čekam... Naravno, to je... Jeste, dobar signal i ja i dalje čekam kraj aprila i odluku jednog ključnog, jednog od najvećih evropskih i svetskih preduzeća, da li će da investiraju u Srbiju ili ne. Ako to bude pozitivan odgovor, čekamo da vidimo. Onda ću doći sa mnogo više osmeha u vaš studio. Čekamo, hvala vam. Udavili smo gledalce jutro strane. Ne verujem. Hvala vam na razgovor za RTS.